Da bi došli u osmi razred sa određenim znanjem, učenici treba da rade ozbiljno u prethodnim razredima. Vaša ocena rezultata kada su u pitanju učenici, eto, ajde od prvog do četvrtog, da odvojimo, ali od petog do sedmog razreda, jeste zadovoljni radom, pristupom, jer to što oni tu steknu kao znanje treba da kasnije pokažu i u osmom razredu. Neke analize poslednje, šta kažu? Pa vidite, generalno utisak sa odeljenskih veća, na to mislim, gde analiziramo uspeh i disciplinu učenika, svodi se na to da interesovanje dece je sve manje. Naprosto, možda je sistem obrazovanja u velikoj meri doprineo tom nekoj letargiji. Možda i organizacija nastave, sve je to u celini nekako što ne možemo da definišemo zbog čega se to događa. Non stop tražimo da nam nastava bude savremena, upinjemo se svim snagama da stvaramo bolje uslove, da se nastavnici edukuju. Ne mogu da kažem da kolege nisu posvećeni poslu, da ne žele da prenesu znanje. Normalno ima i onih kolega koji jednostavno se teško mogu da se prilagode ovoj celokupnoj reformi i progresu koji je jako brz. Ali svi mi smatramo da je ta tradicionalna nastava i boravak 45 minuta na času današnje dece jako težak. Tu se gubi koncentracija, a i sam metod rada je po oceni većine, velike većine kolega, nekako dekadentan. Dakle, mi ne možemo da promenimo individualno van programa. Školski sistem gore na vrhu treba da... Tu ste u pravu. Nešto moraju da promene institucije, Zavod za unapređenje obrazovanja, Nacionalni prosvetni savet, jednostavno odozgo. Sve ide napred, pa i nastava mora da pretrpi izmene. Možda bi trebala ta organizacija nastave da, ne možda, nego sigurno treba da se promeni, kako bi deca bila zainteresovanija i normalno. I mi odrasli volimo da budemo nagrađeni za rezultate rada i za uspeh. I to je pitanje koliko ste nagrađeni. Mi više nemamo način da motivišemo učenike da idu na takmičenja, da se bore, da osvajaju prva, druga mesta. Jedino je to u njima, ako žele sami da se dokažu, da se afirmišu. Jer šta, a takvih dobija, je sve manje. Pa, apsolutno, vidite, šta dobija učenik ako bude odličan, ako bude vukovac, ako bude učesnik na republičkom takmičenju? Gotovo ništa. Prilikom upisa nijedan vukovac nema ništa veću prohodnost nego drugi koji je odličan. On može da i odličan... Dobije neki poen više. Ne dobije. Pogotovo pa takmičari koji idu na republičkim takmičarima, dobro, nagrađuju se u nekim, vidite kako, tu dobija prednost ako je isti broj poena, i onda vukovac i vukovac. Ako je osvojio veći broj poena na republičkim takmičenjima, tako je, on dobija. Onda se tu ogleda ta nijansa. U specijalizovanim školama može da se to i vrednuje, ali u ovim srednjim školama ne. Drugo, mi nemamo ni drugi mehanizam da nagradimo tu decu, da im
platimo neki kam boravak u Petnici ili u inostranstvo na usavršavanje da vide, mi to nemamo. E, to je moje poslednje pitanje. Dakle, govorili ste o đacima koji manje uče, zadovoljni ste i niste zadovoljni rezultatima, ali ima super đaka, ima učenika koji žele se takmiče, učenika koji proslavljaju, da tako kažem, i grade školu na republičkim takmičenjima i tako dalje. Imate ih i sada? Sigurno. Imamo mi pametnu dečicu i dečicu koja žele da rade. I ja se divim takvoj deci i zbog toga i volim taj posao koji radim i radit ću ga, čini mi se, do kraja života. Ne, bit ću na strani dece i stimulisat ću i bit ću tu iza njih da im pomognem uvek svima ko to želi i ko se za pomoć obrati. Ali, ne možemo sistemski da ih ispratimo. Imate li posebno vremena za njih da vidite da kako se... Mi u nastavi, u organizaciji nastave, mi imamo dodatnu nastavu na kojoj bolji učenici i željni napretka u znanju dolaze. Ali sve je njih manje. S druge strane, zamislite vi opterećenje jednog učenika. Svakodnevno oni imaju šest časova redovne nastave. Da imaju i dodatno, pa imaju i razredni čas. Niste li ih previše opteretili? Apsolutno, ako mene pitate, ja kažem da su deca mnogo opterećena. Mnogo opterećena. Zašto i se ne uradi redukcija neka i da se samo provedu zakonske regulative koje kažu koliko učenici u osnovnoj školi od prvog do četvrtog mogu da imaju broja časova, a koliko od petog do osmog i u srednjim školama, mi bi imali na godišnjem nivou mnogo, mnogo više vremena i nastavnici i učenici za te dodatne aktivnosti. Da. Nama je veliki problem u školstvu i učenici koji, ne mogu da kažem loši, nego koji su neodgovorni ili zapušteni. Ima sve više ljudi koji... To je posebna tema i veoma bolna. Lične probleme. Da. Imamo zapuštenu decu, decu razvedenih roditelja, decu siročadi, sa kojom mi sve... teže i teže, izlazimo na kraj. I ta deca gube korak. Ne zato što ne želimo, nego zato što jednostavno, poštujući sve te sistemske procedure, na neki način su nam ruke vezane. Vreme nam izmiče. Ne možemo da reagujemo sad i odmah, jer sve što treba da uradimo i da posmatramo kao neku povratnu informaciju da dobijemo, kad reagujemo, ta povratna informacija i kraj, taj period je dugačak od 3, 4, 5 godinu, nekada i 4 godine, ta deca odu, porastu i problem su celog društva. Ta deca su nam problem i ovde, jer ona ometaju tu decu koja žele da uče, da rade, da na času je njih 30, od 25 do 30 učenika i sad možete zamisliti, mi moramo da nastavnik na času mora da uposti i onog ko želi da uči, da mu odgovori i pruži sve, i onog da motiviše ili natera ko ne želi da uči, ili onaj ko ne može. To je večiti raskorak. To je jako kompleksan način rada.